Ne može da ćuti. Tokom večeri ispred Bele kuće Dalila Dragojević dotakla se priče o svom deveru Davidu Dragojeviću, sa kojim je donedavno imala korektan odnos, ali ipak je ponovo došlo do pucanja njihove ljubavi. On je napisao šta je napisao, on mišljenje o meni nije promenio. Ja sam ga branila i posle svega on meni tako da vrati. I opet sam rekla, Ana nema ništa sa tim, on je to napisao, to je njegovo generalno mišljenje, tvrdi Dalila. Ali ti si sinoć sve vreme negativno pričala o meni, pa si se nadovezala na njihovu priču, uzvratila je Jelena. Nemoj da izmišljaš, ja sam rekla da lažeš. Nisam ti rekla da si P ili K. Vidim da ti se dopada na neki način, to nije zaljubljenost. Dejan je uzeo sa rezervom pomirenje, ja nisam, ja sam mislila da je iskreno. Dejan je njemu rekao da se ne odazivaju u medijima, ja saznajem da on dao intervju, da je on ispao žrtva, a da Deke nije, dodala je Dragojevićka. U jednom momentu Dejan prekida Dalilu i uvodi u kući, ali se ona vraća i nastavlja.